Prijatelj programa, službeni glasnik, izdavač kome se veruje. Vaša životna deviza. Živite život sa svojim odlukama. Ako učestvujem u uspostavljanju nekih određenih kriterijuma, onda nekada se trudim ne samo da ih ispunim, nego da čak prema meni samo budi nešto strožiji. Na što ste ponosni u svojoj karijeri? Pre svega da mi je to više od karijere, život. Ponos sam da sam trenirao toliko mladih, kvalitetnih ljudi od koga sam možda mnoge stvari naučio, a i ponosan sam lično da sam sve svoje poslove, odnosno ugovore, uspeo da završim uspešno. A zbog čega se kajete? Nema mesta za kajanje, jer sve odluke koje sam doneo, bio sam iza njih. Pravio sam greške, a ne kajem se zbog učinjenih grešaka nikada, jer je to nekada, ako mogu lično da kažem, bilo možda moje najjače oružje da na grešci učinim nešto još kvalitetnije posle toga. Kako motivišete igrače u svom timu? Prilagođavajući zahteve njihovim vrlinama i otvornom komunikacijom. U stvaranju timskog duha pre svega gledam da napravim jedan duševni kontakt individualno sa igračem. Kad se stvori timski duh, onda je motivacija vrlo laka. S kim biste voljeli da budete u grupi na svetskom prvenstvu 2010? Pre svega sa Španijom, Holandijom, jer mislim da su reprezentacije koje gaje fudbal koji se meni sviđa. Nikada ne razmišljam do ne bude zreba. A koga biste voljeli da izbjegnete? Svakako Italiju. Otprilike prvi odgovor diktira ovaj drugi. Kad biste mogli da birate, kog svetskog igrača biste doveli u tim? Pre svega Andresa Iniestu, igrača koji igra za tim. Bio je jedan predlog da mi probamo da nacionalizujemo nekog stranca da bi brže došli do rezultata. Ja sam taj predlog odbio, mislim da bi napao ceo sistem. Najveći favorit svetskog prvenstva? Svakako Španija. Dream team Amerika i Španija. Kakav bi plasman na svetskom prvenstvu bio uspeh za vaš tim? Svako kad bi bili prvaci sveta. Plasman u četvrtfinale. Koji bi se strani tim ponovo vodili? Sve klubove u koje sam do sada radio. Moje mišljenje da nacionalnu selekciju mogu da odim samo Srbiju. Kako sprečiti izgrede navijača? Pre svega biti svestan problema. Znači, nikako staviti glavu u pesak kao noj. Da navijače treba usmeravati i raditi sa njima. Kolika je odgovornost uprava klubova za izgrede navijača? Mislim, kao saučesnici ukupnog zbivanja snose svoj deo odgovornosti. Upravo to je to što klubovi treba da rade sa navijačima. Koji bi bio dobar svetski model rešavanja problema huliganstva? Pred svega počistiti ispred svoje kuće, ne tražiti u drugima razlog u onome što nam se dešava. Pa sigurno edukacija, pre svega mladih ljudi i bavljenje sportom. Koliki je uticaj organizovanog kriminala na sport? Ja zaista ne znam, ali ne sviđa mi se što svi veliki klubovi nose reklamu Beta Envid, najveće kladionice u Evropi. Ova pojava da su kladionice, ljudi koji drže kladionice, sponzori nekih velikih klubova i timova, je upravo, nadam se da će da bude sasečena, zadnji događaj u Evropi. Da ste vi ministar za sport, šta biste prvo promenili? Uveo bi dnevni čas fizičkog vaspitanja. Pa mislim da bi trebalo na prvo mesto da se odvoji profesionalni sport od masovne fizičke kulture. Šta za vas znači patriotizam? Osećaj lepoga, osećaj odgovornosti i osećaj obaveze. Kao sama reč, otadžbinu treba voleti, to treba negovati, gajiti. Ja sigurno da svoju zemlju volim i da radim na tome. Koji sport pratite osim svog? Sve sportove, ali prednost ima posle fudbala košarka i tenis. Pa pratim sve sportove koji se igraju u našoj zemlji. Najbolji igrač svih vremena? Rano sam naučio da ne poredim babe i žabe. Ako je reč o košarci, to je sigurno Michael Jordan. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Pre svega svoju ličnost, koju nije menjao dugo vremena. Veliku umešnost i visoku stručnost. Šta mu zamerate? Ne zameramo ništa. Pa ne bi možda mu njemu lično, ali možda su ljudi pogrešili što ranije niste tako čoveka doveli da radi taj posao. Šta biste mu poručili?
da ostane ono što jest, genije. Da nastavi i da istraje i želi mu najveći uspeh i puno sreće u životu i radu. Službeni glasnik, 196 godina u službi građana Srbije.